Jedi sočivo. Sočivo me nadima. Shangri-Lama se vraća. Jel dobro? Ćao Marko. Evo ovde smo na snimanju, to jest, da, ledenog doba, petog nastavka ledenog doba i ti si jedan od likova, zapravo sinhronizuješ lika po imenu Teddy. Teddy. I kaži nam, molim te, kako je došlo do te saradnje sa... Pa došlo je za mene iznenada, stvarno. Juče sam uživao u popodnevnom ručku kada me je Marko Kon pozvao na telefon. Pitao me da li sam raspoložen da učestvujem u ovom projektu, crtaću Ice Age, sinhronizaciji. Rekao mi je da sam ja lik nekog super šarmantnog cool strava zeke. Tako da sam ja to odmah prihvatio i pomislio sam da bi to mogla bude dobra zabava. I ne znam, verovatno je neko iz ekipe da li čuo neki moj intervju ili negde prepoznao moj glas da bi bio odgovarajući za Zeku. Ja sam se samo iskreno nadao da nije on Zeka iz Viceva koji na kraju uvek nadrlja od strane mede ili tako nešto, ali ispalo je da je Zeka stvarno dobro. Ja sam vrlo ambiciozan i pošto sam moj zadatak izvršio uspešno, moja sljedeća stanica je pozorište, posle toga film i tako je. Hollywood je krajnja destinacija. Pošto ste ti Raduljica, pobrati mi. Ili tako se nešto zovete? Tako je. Jeste. Šta tačno znači? Šta u stvari odvaja taj... Šta to znači kad se pobratim sa nekim? To mi je stvarno prijatelj iz detinjstva sa kojim sam prošao apsolutno i teške i lepe momente i u mom i u njegovom životu i zajedno smo krenuli u posao, zajedno smo bili u sportu, mislim još uvek smo u sportu. Sve tvoje kolege nešto kao... Imaju neke devojke, za to se zna i tako dalje. Da li ti planiraš uskoro da nešto ozvaničiš u smislu ženitbe neke? Pa ja imam simpatiju, baš sam se dosta namučio oko nje, moram da vam kažem. Puno truda i udvaranja sam uložio, ona se zove Gladys. Nisam gledao crtaću do kraja da mogu da vam kažem kako će se to moje udvaranje završiti, ali nadam se da će biti happy end.